A možete da budete zadovoljni nekim mnogo nižim pozicijama, možete biti zadovoljni jednostavno samo da ste pasom. Evo ima jedan neverovatan, pošto ćemo posle ovog snimanja imati ritualni rad, želeo bih samo da pomenem jedan neverovatan mlad čovek mojih godina, koji je čak isto godište, koji je izuzetno uspešan čovek iz Beograda, izuzetno uspešan u svojim poslovnim poduhvatima, koji na sastanku koji smo imali pre otprilike 2 meseca u Grand Plazi, to je jedna radionica, masovi drže radionice koji nisu ritualnog karaktera, dakle nisu ritualni radovi, edukativna, informativna radionica gde je on pred svojim starešinom i svojim garantima jasno stavio do znanja da on u ovom momentu ne želi da ide dalje i da se uzdiže sa prvog stepena. Ničim izazvan, to je njegova želja. A čovjek ima prosto kvalitet da bude na ozbiljnom stepenu, ne plave masonerije, dakle trećem vrhovnom, nego i na ozbiljnom stepenu crvene pa i bele masonerije. Ne zbog toga što je profan uspešan, nego prosto imam iskustvo u radu sa zaista desetinama hiljada ljudi u ezoterijskim vodama i mogu da procenim i ozbiljna kvalitet.